Krajem prošle godine pirotski sport postoje bogati za još jedan ženski odbojkaški klub pod imenom Pirosi. Počeli su od nule. Prioritet je rad sa mlađim kategorijama. Krenuli smo krajem prošle godine. Uglavnom radimo sa mlađim selekcijama. Nismo takmičarska ekipa. Lepo ste rekli, za početak smo krenuli sa školicom odbojke. Za sada to funkcioniše odlično, čak možda i više od toga. Interesantan naziv. Jeste, klub se zove Pirosi. Svojevremeno stariji Piroćanci znaju o čemu se radi. Prvi asistent Dragana Milošević je Ivana Đorđević. Sa decom se trenutno radi na osnovnim odbojkaškim elementima. Mi se zaista trudimo da devojčicama približimo ovaj sport, odbojku. Radimo sa decom uzrasta od prvog do četvrtog razreda. Sa njima uglavnom radim ja, to su mlađe kategorije i deca od petog do osmog su sada trenutno na treningu. Sa njim radimo ja i Gari. Trudimo se da im maksimalno približimo to i da to ima neku svoju priču. Naši treninzi su utorkom i četvrtkom ovde u Vuku od 8 sati i subota i nedelja smo za sada od 10 sati sa mlađim grupicama i od 11 sati sa starijom tom grupom od petog do osmog razreda. Čekamo ih, svako ko želi može da dođe i da se oproba u ovom sportu. Za sada je u klubu oko 40-ak devojčica. Evo kako neke od njih doživljavaju odbojku i ovaj klub. Odabrala sam baš odbojku zato što se osjećam opušteno dok radim. Ovdje se lepo trenira i to me opušta. Mogu sa vezdom se sredim na to i opuštam se tako. Kakvi su treneri? Kakvo je društvo? Vidim da ima ovdje mnogo devojčica, devojaka. Pa, društvo je super, svi se druže, niko se ne svađa. Treneri su još bolji, mogu sve da nas nauče. Uvek ako nešto ne znam, neće da nam pomognu da to shvatimo što bolje možemo. Jednostavno volim odbojku i čim sam čula da se otvara novi klub, odmah sam htjela da probam. Kakvi su treninzi, kakvi su treneri, vidimo neke ovde i ozbiljne igračice koje vam pomažu, je li sve to interesantno? Pa jeste, i treneri su odlični, svaki trening je bolji od prethodnog. Iskreno, više voliš kompjutere, sobu ili da se ovde baviš sportom? Da se ovde bavim sportom. Meni se ovo super, zabavno nam je ovde, super, sve se super slažemo, treneri su super, nama je zabavno, to je ono što najbitnije. Su treninzi naporni? Pa, zavisi. Može li sve da se postigne, škola, obaveze na treningu? Može. Koja je neka tvoja omiljena igračica, prvaci smo sveta, pretpostavljam da voliš da gledaš odbojku. Da, pa neka najmiljena mi je Tijana Bošković. Klub ima ozbiljno rukovodstvo i podršku Odbojkaškog saveza Srbije. Trener Dragan Milošević je bio u stručnom štabu kadetske reprezentacije Srbije, pratio pripreme seniorske reprezentacije pred osvajanje svetskog trona. Milošević najavljuje brojne promotivne aktivnosti. Eto, iskoristit ću sva ta poznanstva, sigurno da dovedem tu neke ljude, treneri, to uvek je dobrodošla ta razmena iskustva, a naravno i svim ovim devojčicama da predskažemo taj odbojkaški sport, ženski odbojkaški sport u punom svetu. Već tokom ovog vikenda gost ženskog odbojkaškog kluba Pirosi bit će predsednik Odbojkaškog saveza Srbije Zoran Gajić sa saradnicima. Posjetiće jedan od treninga, ali biti i gost 7. sajma Pirotske peglane kobasice.